još jednu epizodu. Danas sam tu sa mojim drugom, kako se zoveš? Mateja. Da, znači, šta ćemo sada radimo jeste najviše skeletona. Da, a ja ću za početak prvo da otvorim ovaj kran. Da, sad ćemo da vidimo ako bude legendarno reći ću, ali verovatno neće. To sam čuo za epizodu. Da, ja nisam mogu, 1000 puta sam igrao i nisam uspeo. Dobro, ništa što koristi. Idemo. Dobro, gobline planiram da koristim nekad, tako da okej. Da, ja sam prekoristio super je kartica. Isto da koristim. Ja sam isto prekoristio. Da. Znači... Idemo, ajde čekaj da stavim ovaj dek, ne, taj, nego dek, Čekaj, a da ovo sam, ja ću najviše dati. Ajde, brzo požuri, da nam ne traje dugo video, jer ono, ako traje dugo, bit će bez veze, ono, bez veze snimam. Ovako ovdje imamo Ice Wizarda. I onako, ne u šopu bre, nego ovdje za Forbu 6, kako se već zove. Nemam. Dobro, ćeš da... Ajde, krećemo. Znači, tek ja kad kažem sad bacaj strele i sve što imaš protiv skeletona, skeleton barrel i to, onda kreći. Evo, eliksir kolektor, imam i mirror. Ja moram da bacim Erus ovdje. Samo nemoj da mi gađaš eliksir kolektore. Ja neću dati. Znači, evo, tu ću eliksir kolektor. Na istu stranu da mogu da raidžujem. Dobro, šta tu radiš? A da. Evo ga Matija. Ako ti koči, onda stvarno bez veze, onda možeš ti da ne igraš, pa ja više skeletona da stvarim nego što treba. Znači, na 1 minut krećemo. Ček samo da vidim. Nešto se Matiji pojavila, nemam pojma šta. Ček. Ne, teo sam da bacim ovdje. A bacio sam tu. Čekaj, moram bet da bi se znao. Mirror. Ne bre. Bet, vidi koliko betova ima ovdje. Dobro, ali ja nemam odbranu, a bacio si tu gdje su eliksir kolektori. Ne. A daj, pa gledaj, sad ću da ti skinem tower. Ne. Pa što si to uradio? A nema da ajde ti meni to skinem da skinem. Skinaš. A gledaj što ti radi bet? Znam, ono, betovi su super, samo kad ih ima previše. Kad ih ima premalo, stvarno ne pokidaju, kako to mogu da kažem. Klum, nemoj da se braniš. Dobro, barem nije nešto puno. I jao, koliko će ovdje poduriti. Kako si mi skinuo betove? Pa zato što kad padne skeleton barrel skine health, ako nisi znao. Znači, bacit ću ovdje, ajde ne breš, dao sam rage. Dobro, i onako... Vidimo ko će koga da pobedi. Gledaj šta rade betovi. Ali nije bitno ko će koga da pobedi, nego najviše skeletona. Džabaka. Čak i ne brani se, znači sad nemoj da se braniš, znači da imaš neke gluposti ili neke super karte protiv... Dobre. Morao sam, mislim. Ljudi, pa i da sam te pobedio... Ja ga probam, da znam. Napisat ću... Ne. Da, svi koji gledajte ovaj video napišite hashtag troll. Dobre, i ti Mati ako gledaš ovaj video kod mene napiši hashtag troll. Gledaj najveći troll ikada. Daj prvo eliksir kolektore. Ovo je bez veze za zezanje, znači nastavit ćemo dalje. Ajde, pobedi me. E sad krećemo, Da, krećemo, ja sam se zezao. Znači, ne brani se, nemoj da se braniš. Ne, teo sam samo skeleton barrel da ti uništim da... Dobro, ajde, nema veze. A zašto to radiš? Neću. Krećemo mu pušt ljudi. A zašto si tu stavljao? Zašto? Zašto to radiš? Pa ću onda da klonujem. Hashtag
Ne, nego napišite hashtag troll. Znači svi ti... Jao bre, ovo su sve hashtag trollovi. Znači da vidim barem jedno 5 komentara hashtag troll. Svi koji gledaju ovaj video. Jao bre. Evo, sad ću da se odbranim sa ovim. Dobro, ajde. Drugi battle će da bude bolji i nemoj da mi troluješ. Evo, sad ću bez veze ovako da bacam. A nemoj da se braniš, možda... O! Ne, ovo me zeza, ljudi pogledaj. Ne, što se dešava bre? Internet mi ne radi dobro. Evo, možeš kod mene da vidiš. Na jednog skeleta. Pa bacio bi nam više. Evo, sad ću bez veze da stavljam kartice. Sad ću s ovim da se odbranim. Da li je došlo trenutak da ga Dobro, drugi battle će da bude bolji. pobedimo? Valjda. Evo, ništa, ja se odmaram dok ti to radiš. Ajde! Baci klon. Daj se. A daj klonovi si jednog beta. Beta. Nije Bets. Ajde, više kad ćeš da mi stručiš taj tower. Za oko 550 godina. A battle se završava za manje od 1 minuta. Ajde, klon. Evo ja ću da ga klonujem. Evo ga, bum. Tam sam mislio da bacim još jedan mirror, ali nije. Pa sam to slučajno rekao. Ubre već 6,5 minuta, tebi 7. A, dobro, skoro 7. Znači, nemoj da me troluješ, ajde najviše, neću da mi traje video 24 sata, nego ajmo da završimo brzo. 24 sata je jedan. Ja bacam ovdje bez veze. Dobro. Da bi mi stigo mirror. Aha, Ja bacam ovdje klon. ne razumem. Jauj! Nisam ni vidio da su te skeletoni. A što si mislio, da je tu skeleton armi? No. Pa da me troluješ? No. Evo ga, stigo mi mirror. Ja ću na drugu stranu kolektora. Dobro. A ti me tu napada, ja ću tebe. Izvini što bacam skeleton na armiji i to, ali stvarno nemam šta. Dobro, evo sad ću da krenem. A ne brini se, imam odbranu. Samo nemoj na kolektore da mi bacaš i to je to. I nemoj da me troluješ. Znači svi u komentarima hashtag troll. Čekaj, ovdje nema skeleton. Ne, a dobro nisam, ja mislim da bacio sam na metal. Dobre, evo ga. Pa i da si mi bacio na tower ne bi puno nemam skinuo, tu da 200-300 bacaš. hiljada. Pa nemam šta da bacam, razumiješ li da nemam šta da Nemoj da bacam? baciš na tu stranu. Sad mi A jeste da ti skinem koliko, 2 hiljada, dobro nije baš 2 hiljada. 318. Malo više od 318. Jedno, pa Pa 7, skoro. 2800. Ne, nego 700 i nešto. Znači sad ću bez veze ovdje Tombstone, izvini, ali stvarno. Super, da mi uništi Tombstone. Ovdje da bacimo. Tombstone. Na Tombstone. A, si vidio kako su gličalo. Evo, Zzz. Sad ovako. Znači to, krećemo. Dobro, tu kolektor. Znači krećemo na double elixir. 3, 2, 1. 1. Bum, Ne. ja krećem na ovu. Ne bre, ja sam dobro. Nema veze. Tu sam bacio samo Tombstone. Ja moram ovdje da bacam kartice. Nemoj da se braniš još uvek. Ima još, izvini, ali ima još. Ne, hashtag troll. Napišite hashtag troll 1000 puta. Top. Šta top? Posle ja sa skeletonima. Ali će Ne, predugo ja ću video. sa minionama sad. Predugo će video da nam traje. A nema veze, sledeći. Znači, nadam se da je to Ne, se video snimanje prekinulo. dobro, barem je na mom kanalu, pa ćemo sljedeći put na tvom kanalu. Sutra. Da, znači to je to za ovu epizodu i ćao. Ostavite like i subscribe i ćao.